A kako vam je deluje Parada ponosa? Pa to spada u te kretenizme, sve to. Međutim, svi ti kretenizmi, ti kretenizmi ne mogu da budu, nisu oni ehinokokus, znači jedan izolovani deo. Ne, oni se, i taj ehinokokus da je tako izolovan, on ne bi ni bio opasan. Ali je opasan ako se probije, ako se opno probije i kada krene da disperzivno po celom organizmu da se šeta. Kada se skupe svi ti ehinokokusi, mala je šansa da neki od njih neće biti probijeni, da neće disperzivno. Od Parade ponosa je došla naša predsjednica vlade. Da li mislite da je ona u stvari dovedena baš zbog toga na tu funkciju? Od Parade ponosa je brat predsjednika bio Leman ovde. To se sve događalo, to se sve širi od Parade ponosa. Na Paradi ponosa nisu se šetali samo pederčine i ovi ostali ovi. Ne, bilo je tu i neki plaćenih tipova koji su išli sa zastavicama, koji nemaju veze sa tim uopšte. Ali kao što kada mi daš sendvič i ja glasam iza tebe, nema veze, tako je ovaj išao vitlo ovim čuvali ga panduri, on posle ide u neku, uzme sendvič, izađe na novo i tako dalje i tako dalje. Jer se to kvari, celo društvo kvari. Za ovo o čemu ja govorim nema svesti. Nema svesti kod ljudi koji se bave time, ali ima svesti kod mene. Meni je dovoljno.